priča. Detektivske priče. Ostanite sa nama. Slede vam razne zanimljivosti. Dobrodošli u emisiju Detektivske priče. Danas imamo dve priče. Pogledajte. Tikvić. Mirko Stefanović Tikvić. Zar opet Mirko? Opet, gospodine. Pa zašto sad? Vala, gotovo, ni zašto. Evo da vam ispričam celu stvar kako je tekla. Pa ako ne rečete da je moj tužilac veći lopov od mene, presjecite me ovdje. I tu Mirko prevuče dlanom preko vrata. Jutros sam sedeo u parku Ministarstva financija. Nastavi, Mirko. Čistio sam jedan šatrav, nagljavak, lažan prsten, koji sam kupio do Alkalaja za 4 groša. Taman ga ja očistih, kad đavo nanese tu gospođu i ja, pošto ne imađeh ni kantića, marijaša, priđem gospođi i ponudim joj naglavljak. Beše tako lepo očišćen da izgledaše kao pravi dijamant. A otkud ti taj prsten? Upita me ona. Pravo da vam kažem, gospođo, ukrao sam ga od gospodina kod koga sam služio, on je već otputao u unutrašnjost po premeštaju. Odgovorih joj. Pa koliko tražiš za njega? Upita me. Koliko da tražim, ne znam ni sam. Dajte mi 12 dinara, bit ću zadovoljan, jer nemam para. Evo da ti dam 9 dinara, reče gospođa. Uzmi, toliko, jer nemam više para. Ako nećeš, ja ću te sad prijaviti žandarmu, pa ćeš otići u APS i nećeš dobiti ništa, pripreti mi gospođa. Ja se ko bajagi uplaših, pristadoh uzeh 9 dinara i dadoh joj prsten. Čim sam smotao pare, krenuh se dublje u park, pričekah neko vreme, pa pođuh da potražim šobotu, tek što izađoh iz parka, hledo da savijem levo, da izađem uz ono uzano sokače gore, a porijat, žandarm, ispade preda me ko iz rukava zajedno s gospođom. Čim me zaustavi, video sam koliko je sati da ću se sa šobotom sastati u glavnjači policiji. Šta je dalje bilo, vi već znate, gospodine. Ali je li pravo da ja sad ležim APS-a, a gospođa da ostane zdrava i čitava, kad je htjela da uzme za 9 dinara prsten briljanski, koji bi da je pravi vredeo brat bratu 30 dukata. Takav je bio Mirkov odgovor. Možda je i lagao, ali ima verovatnosti da je istinu govorio. Mirko je rodom iz Beograda, ima mu 17 godina, ponekad prodaje kifle i zemičke, ali to samo pri forme radi. Veoma je prepreden i drzak. Jednom, kad ga žandarm za neku krađu vodi u policiju, otimajući se ujeo je ovoga za ruku. Drugi put, kad je bio u zatvoru, gađao je šibljoka žandarma flašom napunjenom vode, prema ovom pokazuje da će se, ako se ne popravi, u što se sumnja, daleko doterati. Hoće i da ukrade i da prevari, za toga se treba čuvati. Dragi gledalci i slušalci ovoga kanala, upravo smo odslušali jednu priču gdje je Tikvić jedan lopov i prevarant koji je živeo u tom dobu, ovaj iz 1898. Možda sam pogrešio, ali mnogo ima ljudi iz toga doba. Uglavnom, što se tiče Tikvića, vidite, on je taj prsten želeo da uvali ovoj gospođi. Taj prsten koji je lažan i ona je, očigledno, žena bila malo imućna, imala možda nekog novca i on video što da ne iskoristim šansu i da taj prsten, kako bi rekli mi ovako kolokvijalno, uvalim prsten.
I on je želeo da ga proda za 12 dinara, a ona je imala samo 9 dinara. I onda je on, prvo je rekao da je ukrao prsten, pa razumete, ona da kupi ukradenu stvar. I to je na neki način bila, može se reći, jedna vrsta klopke koju je ona lično uradila i da je on uzeo taj novac i ona je prijavila žandarmu odmah i žandarm je došao i Tikvić je završio u glavnjači. Što se tiče Tikvića, vidite da se pominju neke reči kao, na primjer, onaj porijat i šta već, marijaš i tako dalje. To su neke više bile starinske reči malo uličarskog žargona koje su koristili tadašnji lopovi, ti kesaroši i tako dalje. I ovaj Tikvić, on je koristio to gde je on već bio na neki način osuđivan i gde je imao problem sa zakonom. Znači, on je odavno poznat policiji. I policija je imala neke podatke o njemu i o njegovom kretanju, šta i kako radi. On je izabrao park kod ministarstva financija da uvali prsten. Vrlo interesantno. I da se nađe sa nekim šobotom. Pominje se neki šobota. To je, ta osoba je postojala i ta osoba se zvala Jovan Petrović. Upravo ovaj, sada ću odmah da vam, evo ide fotografija od šobote, vidite ga kako izgledao, ima žeširić, prepredeno, sve uredno, galantnost, nema problema, gde je bio jedan običan kesaroš i kraljivac i varalica. Naime, evo pročitat ću odmah, ide i tekst u vezi šobote, njegovog, vidite, prijatelja od Tikvića, gde su išli u neku moguću zajedničku saradnju i krađu. Jovan Petrović, zvani Šobota, kesaroš, kraljivac i varalica. Iako nije do sada sudom osuđivan, ipak on važi među svojim kolegama kao gotivan šatrovac, što će reći dobar lopov. Naročito je veštak u proturanju lažnog prstenja, benaca i u gepljavenju na brzu ruku. Izvlačenje iz džepova, Šabota je mnogo puta bio u policijskom zatvoru pri upravi grada Beograda, a više puta je proterivan u unutrašnjost Srbije. No njemu se nigde tako nije dopalo kao u Beogradu, pa zato se uvek na nekoliko dana posle progonstva opet vraćao natrag i sada kad ove redove pišemo njemu, on je u zatvoru upravno zbog povraćaja iz progonstva. Kad je pre 10-15 dana prognat, bio je pocepan kao kurjak, a kad se vratio, doneo je nov novcat, par suknenog odela, pa čak i nove opanke i čarape. Ko li je za ovo odelo zakukao, ne znamo. Šobota, razume se, ništa ne kazuje. Šobota je vešt i drzak lopovčić, o čemu nas uverava ovaj slučaj. Jednom kad je izdržavao policijski zatvor pri upravi grada Beograda, odrede ga na rad. Iako je bio pod nadzorom žandarma, on očas ugrabi priliku i ukrade jednu košulju iz upravnog cajkusa. Kad su sve apsanske sobe i ćelije ispreturali tek, uveče jedva su našli košulju na Šoboti. I da nije slučajno košulja imala svoju naročito marku, ne bi je ni našli. Šobota je rodom iz Šapca, ima do 19 godina, tako mlad, a toliko ne valjao. Crnomonjast je dobro razbijen i potpuno zdrav. Dragi gledalci, upravo ste čuli priču o Šoboti i o tome šta je on to uradio. Meni isto interesantna ličnost kao i ovaj Tikvić sa tim prstenom i gde je on pokušao da pronađe svoga drugara, da novac podele, taj plen i tako dalje. Gde vidimo dve jedne ličnosti iz toga perioda 1898. 9. godina, kraj 19. veka i te ličnosti. Vidite na fotografijama, evo upravo sad odmah ću i fotografiju postaviti, te dve ličnosti kako izgledaju iz jednog perioda vremena Kraljevine Srbije. Gde su oni jedni obični lopovi i kesaroši.
I ti kesaroši, oni su samim time radili taj posao kako su ga radili i tako su prolazili, tako što su bili apsani i završavali u zatvoru. Naime, što se tiče još ovih dvojice, jeste da kaže on je bio gotivan šatrovac ili ono kao dobar lopov, znao je da uradi. Možete da verujete, sa 19 godina neko je već bio prepredeni lopov i iskusan u tom poslu. I prevarant i lopov. Čudno jedno vreme tadašnjeg života. Vidimo da njegov kolega Mirko je ponekada radio tako što je prodavao kifle i zemičke. Pa šta je bilo od kifli i zemički, nije moglo da se živi, pa je moralo da se krene u na neki način taj stari zanat, a to je lopovluk. Ne bih više da dužim o Tikviću i o njegovoj sudbini sa njegovim kolegom Šabota. Ostanite uz detektivske priče. Ide jedna možda malo interesantnija priča. Nastavite da gledate. Aprililili ubice. April 1. tekuće godine. Bio je za beogradsku policiju pravi aprililili. Tog dana nađen je mrtav u svome stanu Tanasije Blagojević, mlekađija, ubijen svojom rođenom sekirom. Za poslednje 3-4 godine u Beogradu se nije desilo ni jedno otmično ubistvo. Prirodno je što je ovaj slučaj uzbunio celu beogradsku policiju, koja nastade svim silama svojim da pronađe ubice. Imali smo priliku da tada posmatramo rad njen u upravi. Lično sam gospodina upravnika izdavaše naredbe u krivično odeljenje, dovodio se jedan po jedan apsenik. Član kvarta Vračarskog, u čijem se reonu ubistvo beše dogodilo, u blizini đerma Kragujevačkog, od ranoga jutra s dva pisara, beše na lice mesta, svi ostali kvartovi digoše poteru za sumnjivim licima, telefon između njih i uprave ne prestajaše da radi, svako važnije izvešće preko telefona i dostavljah u upravi. A ova ih opet po naredbi saopštavaše kvartu Vračarskom, svi policijski organi i mađahu tada jednu jedinu želju da pronađu ubice. Ovakav energični rad naše policije nije ostao bez uspeha. Istoga dana, oko 6 časova popodne, ubice već behu u rukama vlasti, pa što mislite, čitaoci, ko behu ubice? Prvi momak, upravo ortak, Tanasijev, Panta, Savić, jedan bednik, jedna bitanga, čovek koji ništa nije radio, već žive od milosti svoje ljubaznice, Sava Kovačević, bivši mesarski pomoćnik. I jedan i drugi imađahu računa, materijalne koristi da ubiju Tanasija, prvi da bi se oprostio povećeg duga koji je dugao Tanasiju, a drugi da bi osujetio naplatu jedne menice, po kojoj njegova ljubaznica imađaše davati veću sumu novaca pokojnom Tanasiju. Pored ovoga i gotov novac za koji se u ubice mislile da je kod Tanasija, mnogo je doprineo ubistvu njegovog. Obojica ubica ni kod isledne vlasti, ni kod suda ne htedoše priznati delo koje su učinile, ali protiv njih beše toliko dokaza da ih je sud presudom svojom od 2. juna tekuće godine broj 12349 osudio na 20 godina robije u teškom oku. 18. istog meseca obojica su sprovedeni u upravi Beogradskog kaznenog zavoda na izdržavanje osude. Dragi gledaoci i slušaoci kanala ovog detektivske priče, mogli ste da čujete jednu priču koja se zove Aprililije. Nije smešna, ali očigledno da je u tadašnjem vremenu bila interesantna za čitaoce ovog policijskog glasnika. Vidimo je dva lica, evo odmah fotografija, čisto da vidite na brzinu koja su to lica i kako izgledaju ta lica. Taj Panta Savić i taj Sava Kovačević, koji su ubili toga Tanasija zbog novca. Gde je taj novac ovoga Tanasija mlekačiju koštao glave. Naime, zašto mi je priča interesantna? Interesantna je zato što je upotrebljeno
to April ili sada, da li je to smešno ili nije smešno, očigledno je u tom vremenu postao neki drugačiji i humor i zločin i kazna i sve ostalo. Naime, šta je još tu interesantno napomenuti u vezi ovog slučaja, ovih ubica koje su jednostavno, kao što kaže, bitange, najobičniji šljam društva. Tako su ih tretirali u to doba, dok, opet se vraćam na komparaciju današnjeg doba i toga doba, u ovo doba oni drugačije bi imali odnos, možda bi bili i drugačije gledani, ali o tom potom. Ova lica su počinila krivično delo, ubili su nekog i dobili, da kažemo, za to vreme adekvatne kazne zatvora. I te kazne su, da li su urodile plodom ili nisu, to je već pitanje. Što se tiče njih dvojice i njihove te sudbine, nisam uspio da pronađem dalje izlazak iz zatvora i tako dalje. Nije postojalo nekih podataka, ali je priča kratka, jasna i razumete o čemu se radi. I život jednog perioda u to doba 19. skoro početak 20. veka, da je naš narod je živeo drugačije u odnosu na današnje doba 21. veka, gde se dosta toga promenilo u našoj kulturi, u Srbiji. Ta kultura je proistekla iz nekih vrednosti koje su bile. Tada su bile druge vrednosti, danas su još treće vrednosti. Znači, velika razlika između vrednosti u kojima danas mi živimo, u kojoj živi od najmanjeg do najvećeg. Došlo je do velikih promjena u društvu i društvo se promenilo kroz vekove. Od nečega do danas, nažalost, ničega. Hvala vam što ste gledali ovu epizodu. Nadam se da je bila malo brza, malo, toliko možda i nije jasna ili šta već, ali šta da kažem, jednostavno, epizoda je takva. U narednim emisijama, epizodi, ja je zovem i epizode i emisija, bit će raznih tema. Hvala na komentaru svakome ko komentariše. Naravno, neka komentariše nešto što je objektivno, sadržajno, ispravka neka, ako ja pogrešim, ja nisam neki istoričar, možda pogrešim neki datum ili pogrešim neku ličnost, ja se veoma izvinjavam, nisam toliko možda spremio, ali bitna je poenta emisije da se malo čuje prošlost ili da se čuje period o kojoj naši građani slabo znaju o tom periodu i da postoji u javnosti tako nekih interesantnih podataka. Ovaj sadržaj ima za zadatak da jednostavno mladi ljudi da ih zainteresuje ili jednostavno mnogo mlađu populaciju da budu dobri, učeni, da budu ljudi, da budu gospoda, da budu neko i nešto, a ne da budu niko i ništa. Cilj ove emisije jeste to. Nije samo priča, već neka vrsta govora da mi prodremo u taj svet, da nije lepo ni tada bilo da se radi tako nešto, a ni danas to nije lepo, ali danas je, nažalost, to odobreno kao u redu može. I vidite da postoje razni vidovi prevare preko interneta, te biva prevaren i najmlađi i najstariji. Šta bih mogao da vam još kažem, dragi gledaoci i slušaoci ovog kanala? Potrudit ću se da budem što precizniji u narednim epizodama. Ova epizoda je broj 5 i ona je na neki način malo će biti duža, izvinite, ali poenta je da cilj je da se razume ono što pričam i šta je uopšte poenta emisije. Zato iznosim neke ličnosti iz daleke prošlosti koji su odavno zaboravljeni. E, to je cilj moj, a mlađa populacija, ako ovo gleda, želim da ih pozdravim, a i ovi stariji koji gledaju, želim takođe da ih pozdravim i drago mi je da je
prvi klip imao toliki broj pregleda. To je dokaz da našu omladinu, to jest naše društvo, od najmlađe do najstarije, zanima neka tema iz prošlosti o kojoj nema nekih pojmova i niti zna. Hvala vam puno svima i zato lajkujte, šerujte i subscribeujte se ili zapratite me, pretplatite se, nebitno kako god da piše kod vas. To je tamo ono, ovako izgleda to kao dugmence, samo klik i zapratite me na kanal. A ja ću se truditi da epizode ili ti emisije ne izlaze kao svaki dan, nego izađu možda jedan pa drugi pa treći dan ili se ne izlazi, pa dok se materijal neki sprema i dok bude možda interesantno ono što ću pričati, da bi bilo svakome interesantno. Hvala vam puno i zato ostanite uz detektivske priče.